Meni je zaista drago što smo danas u Pirotu i što možemo ovde da razgovaramo i sa predsednikom opštine i sa zaposlenima u administraciji i za sve ono što ministarstvo želi da radi, važno je razumevanje i politička podrška. Mislim da Vladan kao mlad predsednik koji je pre više godina došao na to mesto je apsolutno razumeo i tada kakvu upravu želimo i da je u tom pravcu, da kažem, ne čekajući donošenje ZUP-a i sve ovo što mi sada trenutno radimo, da je krenuo u tom pravcu. Ali zašto smo mi doneli upravo ovakav zakon o upravnom postupku i jedna od prvih mera jeste upravo ova razmena podataka i službenih evidencija, zato što svi želimo da imamo i bolju, i efikasniju, i ekonomičniju upravu koja će pre svega da odgovara potrebama građana. I mi to radimo isključivo i prvo mesto zbog građana, da bi im smanjili troškove, da bi uštedili njihovo vreme i da bi brže i efikasnije ostvarivali ona prava koje država i treba da im pruži. To je jedna strana medalje. Druga strana jeste da to radimo upravo zato, pošto pričamo i o ekonomskom napretku lokalnih sredina, da osposobimo lokalne samouprave koje mogu na odgovarajući način da izađu brzo u susret svojom efikasnošću upravo tim investitorima koji žele da dođu i da investiraju u Srbiju. Velika je utakmica na globalnom planu i mi zaista moramo kao država da se potrudimo da napravimo okvir u kome ćemo napraviti tu bolju i efikasniju lokalnu samoupravu. Ne treba zaboraviti onu treću stvar, ali nije ona prioritetna. Mi nalazimo se u fazi pristupanja Evropskoj uniji, otvoreno je nekoliko poglavlja, nas očekuje pregovori u 35 ozbiljnih poglavlja, reforma javne uprave nema svoje poglavlje, ali ne zaboravite da ona je jedan od ključnih stubova na koji se stalno poziva Evropska unija i mi u tom pravcu zaista kroz novi zakon o upravnom postupku i zakon o inspekcijskom nadzoru imamo snažne mehanizme za promenu tog odnosa između države, građana i privrede. Sve to imamo jednostavno na umu, ali da ne bi sve ostalo na tom razumevanju pojedinačnom pojedinih predsednika opština, mi smo kroz sve ove odredbe koje je donao novi zakon o upravnom postupku hteli da napravimo sistem gde ćemo jednostavno lokalne samouprave kroz određene postupke i kriterijume voditi u tom pravcu. Mi smo takođe u fazi i postupku formiranja kluba Dobre uprave, postavili smo sajt koji upravo nosi taj naziv Dobra uprava, prolazimo, postavili smo određene kriterijume i standarde koje lokalne samouprave moraju da ispune da bi bili deo tog kluba i moje kolege koje već obilaze lokalne samouprave mogu da posvedoče, zaista imamo dobrih primera, oni koji su se zaista spremili da budu deo tog kluba i da budu deo tog procesa, ali mi naravno moramo da pomognemo, kao što sam rekao, upravo uspostavljanje tih kriterijuma koje će i drugi da ispune i da im pomognemo u tom delu o kome je i Vladan govorio i organizaciono, ukoliko nisu sposobni sami to da urade, i tehnički, i zato je ministarstvo spremilo, da kažem, i čitav niz projekata kojim će pomaći lokalnim samoupravama da lakše prođemo kroz ovaj proces. I u smislu obuka, spremili smo i vodiče koji će uskoro biti prosleđeni svim lokalnim samoupravama, i u štamponom i u elektronskom izdanju i naravno kroz obuke lokalnih službenika i službenika državne uprave koji sprovode upravne postupke. Znači, to je čitav jedan paket mera i to je neko iskustvo koje smo i koristili i koje smo primenili kada smo donosili zakon o inspekcijskom nadzoru koji je takođe imao sve te elemente i koji na kraju i daje svoje dobre rezultate. Evo, ja sam bio na jednoj konferenciji sad u Londonu, gde je upravo jedna tema bila taj drugi zakon o inspekcijskom nadzoru i tačno sam mogao da vidim gde se nalazimo i da li smo uradili sve u skladu sa međunarodnim standardima i sa onim što jeste zahtev svega onoga što se u Evropi traži, a mi, kao što sam rekao, pretendujemo da budemo deo tog kluba i tog društva. To je večita dilema bila da li zbog toga što nemaju svi iste kapacitete trebamo da to sačekamo. Ne. I upravo smo mi krenuli u taj proces, pre svega želeći da istaknemo primere dobre prakse, razmenjujući sa drugima te primere dobre prakse i pomažući onima koji ne mogu da uhvate priključak u tom procesu. I u tom smislu ćemo postići ujednačavanje o kojima vi govorite. Naravno, zakon daje određene rokove u kojima određene stvari moraju da se završe, ali evo, ja sam sad i predsednik
pokazao, kada sam ja bio gradonačelnik pre 15 godina, a takvih primjera imate dosta i u drugim lokalnim samoupravama, gde ste jednostavno sa svojim zaposlenima doneli i skratili te rokove na maksimalno mogući nivo. Sve su to neke stvari koje ćemo mi kao primere ponuditi drugim lokalnim samoupravama, pre svega sa željom da što više skratimo te rokove, da što više ujednačimo te rokove i da maksimalno smanjimo troškove.